muziku ste predstavili sigurno. Pa kao note koje sam... Ne me molite da mi kažeš što ste sigurno vi. To je neki gins. Pa to bilo stvari i freska više isti. Pa više kao diptih. Pa to nije normalno. Diptih nosiš. To je toliko prever... Diptih! Pa gde ti palo to napadiš, pa kako ti hodaš, objasniš? Pa kako si, pa ti nisi pomisla da taj, pa da će još neko da, da svira pre u tom auzoleju? Tad je bilo zauvek, Milina. Pa ne moš zauvek da bude jednom, a posle da nije zauvek. U tom trenutku zauvek, večnost u momentu. Pa... Milina Michelangelo, alo, to pa morate da znate, Michelangelo. Otvorila muzej savremenog umetnosti. Pre ovih izgrada. Šta ti ovo? Pogledaj, virit žice od boja. Obećao ti se. Upati se na konju. Ja znam ljude. Milina, znaš kakav je? Ja znam, znam ljude. Ako neko zna. Mogu da stavim i nove dupe i sise i usta, krštenica imuna na plastiku, ej, šta da ga, kako? Da izbrišem tetoviranu prošlost na kredite. Pa ne briše to, skalpel, jesi ti normalna? Pa ti si to na dušu tetovirala, moja Drinska. I to sam izmislila. Hoću pesmu moju da mi pusti. I to sam izmislila i Drinska, i plastika, i Rusi, divna. Noća smenja se.